Nezavisni filmski centar Film Art Požega uz podršku Filmskog centra Srbije će sutra uveče u dvorani Kulturnog centra Beograd predstaviti dokumentarni film Restart. Priča o čoveku koji je odlagao buđenje, priča o Darku Babiću, akademskom slikaru iz Požege koji je više od 10 godina živeo skrajnut od aktivnih socijalnih kontakata i pasivan po pitanju sopstvenog stvaranja. Priča o čoveku koji je nakon prve samostalne izložbe saznao da boluje od multiple skleroze. Ponuda za film je došla neposredno nakon toga što je reditelj saznao da je meni Kulturni centar Požega, odnosno direktor Kulturnog centra Slađana Petrović-Varagić, ponudila, odnosno zakazala moju samostalnu izložbu nakon više od 10 godina moje pasivnosti u likovnom stvaralaštvu. I to je gospodinu Petroviću zazvučalo valjda jako inspirativno i interesantno i on je poželeo da proprati filmski, autorski, čitav taj proces koji svima nama bio krajnje neizvestan i tako je priča krenula. Meni je to bio izazov koji sam automatski prihvatio, mi je jako interesantno. Ni ja nisam znao kako će to da izgleda, šta će biti, ali je tako spontano krenulo, pa je teklo, boga mi. Taj proces je trajao, ne mogu tačno da znam, ali čini mi se 1 godinu dana, otprilike, ili nepunih godinu dana. Zadnji kadar filma je napravljen prošle godine u februaru 13. tako, na mojoj realizovanoj samostalnoj izložbi u Gradskoj galeriji Požega. Nakon prihvatanja poziva za izlaganje u galeriji, Darko Babić započinje 10-mesečni proces pripremanja izložbe, ali i neizvesni period borbe sa pasivnošću, navikama i sopstvenim ograničenjima. Dosta dugo se u meni akumulirala potreba da, boga mi, nakon decenijske, ne bih rekao baš samo izolacije, ali ajde da kažemo neaktivnosti u smislu svoje profesije. Ja se nisam iz nekog razloga neko odvažio i usuđivao, iako sam o tome razmišljao gotovo konstantno, ali sam uvek odlagao dan za startovanje, da počnem da ponovo nakon više godina pauze crtam, slikam, ali znate kako, psiholozi kažu da je ta zona komfora takozvana, odnosno naše naviknuto, ono u šta smo sigurni vrlo jako i da ljudi na bilo šta na šta naviknu, teško iz toga iskorače. A da biste bilo šta u svom životu napravili novo, vi morate da iskoračite iz te zone komfora koja vam je potpuno poznata. Ti procesi su često bolni, neizvesni, često nekome zastrašujući i onda ljudi odlažu početak bilo čega u svom životu. Restart ili u pojašnjenju priča o čoveku koji je odlagao buđenje nije samo priča o Darku Babiću, smatra umetnik. To je uopšte priča o svim ljudima koji se negde, kako bih rekao, odustanu od sebe iz bilo kojih razloga. Moj prevashodni razlog je ovaj koji sam vam rekao, to je oboljenje, ali ima mnogo ljudi koji, eto, barem naizgled nemaju nikakav fizički problem, nikakvu bolest, ali imaju jako veliki problem da nešto bitno promene u svom životu, da iskorače iz naviknutog sebe ili onog, kako bih rekao, da ako su odustali od svojih snova, od vere u svoje mogućnosti, takvih ljudi mnogo ima i mislim da je ovaj film posvećen svima njima. Uporedo sa pozivom iz Gradske galerije stiže i poziv Udruženja za cerebralnu i dečiju paralizu i plegiju opštine Požega da Darko za decu iz udruženja vodi likovne radionice. Krenulo je nekako nestvarno dobro i ta deca, druženje sa njima, deca i mladi, nisu svi baš deca, sa takozvanim hendikepima, ja sam shvatio koliko su oni čaroban svet i koliko su svi fenomenalni i to je bila jedna, čini mi se, najjača inspiracija za mene da ih onda u svoju samostalnu izložbu, poželeo sam da radim njihove portrete, ali sam takođe poželeo da i oni uz svoje portrete autorski reaguju svojim izrazom i to je tako i bilo. I ja ću da pomenem njihove imena, pročitat ću da slučajno nekog ne preskočim, znači
U realizaciji radova u okviru ciklusa Slika Restart sa Darkom Babićem su učestvovale i deca iz Društva za cerebralnu paralizu, dečiju paralizu i plegiju opštine Požega, 8 dece i mladih, a to su Zoran Petrović, Andrijana Lučić, Marko Mihajlović, Sara Milčanović, Ivan Stefanović, Stefan Mićović, Uroš Matijević i Borko Pavićević. Borko Pavlović, izvinjavam se. Oni, najpre je priča počela da sam ja njihov učitelj, profesor crtanja, slikanja, ali onda sam ja uskoro, kako bih rekao, ja ih doživljam kao svoje prijatelji i kolege. Restart je film koji svedoči o upornosti, ogromnim fizičkim naporima, ali i odluci Darka Babića da se zagleda duboko u sebe. Ma kako da vam se problem u životu učinim teškim, uvek ima izlaza. Izlaz je u suštini isključivo u vama, u vašem poverenju i veru u sopstvene moći. Tako da, najopasnije je u životu odustati od samog sebe i poverovati da si nemoćan. Premijera dokumentarnog filma Restart u režiji Dejana Petrovića sutra uveče u dvorani Kulturnog centra u Beogradu od 20 časova, a u Požegi 18. oktobra u 20 časova u sali Kulturnog centra Požega.